Jevano, sudi moji, u novoj epizodi GTA Roleplaya na Balkan School Roleplay serveru i danas ulazimo malo u mutne poslove. Ti ako već nisi, ne zaboravi obavezno da rokneš like za novi klip, rokni to crno dok mu se subscribe i uključi sve notifikacije kako bi znao kada je novi video. A također možda iskoristiš moj promo kod Đura i dobiješ 10.000 dolara kada se registruješ putem mog promo koda kada pređeš level 5. Tako da, easy money. A također, možda i budeš u klipu kao i ovi momci koji ćete vidjeti sada u videu, koji su sa mnom u organizaciji. Tako da, dođi na server da cepamo. Evo nas, ljudi moji, u GTA 5 roleplay, na Balkan School roleplay serveru. I kao što vidite, tu je moja familija sa mnom. Gdje ste, momci, kako je? Jel radno? Mora. Jeste spremni za akciju? Jesmo. Znači, danas imamo malo mutnijeg posla. Znate da smo do sada radili ono sa automobilima i to, a danas ćemo da pređemo malo i na posao sa marihuanom. Trebam sada da se čujem s jednim likom koji je prije bio u organizaciji, ali više nije, sada je samostalan, ali se bavi sa time i može da nam da onako dosta jeftino. Tako da ćemo kupiti od njega verovatno 100 paketa, moram da ga pozovem da se dogovorimo, znači za sve, ali otprilike 100 paketa bismo trebali da kupimo, znači trebat ćemo nekde oko 160.000, dobro, to imam. Tako da ćemo otići nas četvorica, ako slučajno se desi neko sranje ili nešto, čisto budemo spremni. Ponesite samo ako imate neku pušku ili nešto, neki pištolj. Nemo sebe. Dobro, ja ću poneti i ovu pušku jednu, ali ne vjerujem da će biti problema, idem samo dole po pušku. Onda ću da ga nazovem pa vam javljam. E, ići ćemo G klasom da znate. Okay. Uglavnom, ako i vi hoćete ovako da budete u videu, da igrate sa mnom u streamovima i to sve u organizaciji, znači morate da dođete na server i morate da pređete level 3 kako bi vas ja pozvao u organizaciju da znate. Znači, ako se ne varam, skroz dole mi se nalazi stash sa municijom. Sad ću mi to da uzmemo. Aha, ili mi je puška već tu? Puška mi je već tu. Dobro, odlično. A zašto? Joj, morat ću, brate, da kupim još ove vode i to. Znači, avarija. Avarija, ljudi moji, idem dostavim i ovo pivo i to sve. Ali dobro, bitno da imamo puškicu tu, znači ona bi trebala... Aha, evo, ona jedan mi vadi. Okej, dobro. Dobro je to za znati. I također dobio sam u kazinu ovaj duks ovde koji mi iskreno ne treba. Ali eto, neka ga što se kaže... Evo i dijelovi za vozila su sada isporučeni, tako da to je isto super. A idemo sada da vratimo pivo samo u frižider, ne treba mi pivo kod mene. Znači ljudi, sada krećemo u ozbiljan biznis, ima da napravimo ozbiljne parice. Evo nam frižider ovde, da vratimo ovo. E, možemo uzeti malo ove hrane. Ne znam, mislim da nemam ništa za piće, sunce mu poljubi. Morat ću jednom da... E, možemo da krenemo, momci. Idem samo ja da ga cimnem ovde na brzinu, da vidim da li će mi se javiti, trebalo bi. Evo da vidimo, to je, znači, Hazbulikistan. Ako se sećate, on je bio pre u mojoj familiji. Što sam se bavi time, pa ćemo sada da vidimo da li možemo neki deal da sklopimo sa njim. Ne znam je li promijenio broj. Ništa, ajmo mi prvo do prodavnice, moram kupim kole i to, nemam ništa pa da stavim ovdje u frižider. Idemo znači ljudi sa G klasicom, našim da kažemo novim automobilom kojeg smo kupili u streamu za prodaju, ali mislim da ću ipak da ga ostavim. Ajoj ljudi, pa šta ste vi? Idemo jednim autom, ej! Vidi, jednim autom idemo, ostavite to na travnjak tamo. Možete na travnjak tamo da ostavite vozila. Gdje nas red bre trotoara, čoveče veliko. Joj, ovi vamo, ova prodavnica nikad nema kolo, sad ćemo vidimo da li imaju sad. Ali treba mi čoveče, nemam ništa u frižideru. Kako vam se ljudi čini ova je klasica? Mislim da je iskreno bomba. Pogotovo ovako kada nas više ima i to. Da ćemo mi da se uparkiramo lepo ovde. Ajde da vidimo jel imaju piće. Imaju. Odlično. Kupit ćemo mnogo kole. Evo neko nas zove. Hazbula. Ej, Hazbula. Ej, Miće, što ti? Ja sam, brate, pa zovem te u vezi, da kažemo, jedne biznis stvari. Čuo sam po gradu i to, kada si izašao iz ove familije i to, da si pokrenuo neki svoj biznis. A i mi pokušavamo da se raširimo na taj biznis, a radi se o marihuani, jel? Ako smemo tome da pričam. Pa, dobro, vidi, neću našto mnogo odužim. Možemo se naći i da se dogovorimo oko svega toga, pošto ipak nije ovo bezbedno. Pa to ti kažem. Ništa, ajde pošalju mi u poruci samo lokaciju, ja dolazim tu sa momcima, okej? Može, ajde. Ajde. Idemo ljudi. Čuo sam se sa Hazbulom, idemo sada, sad će mi pošalju lokaciju. Da, da. Mi ćemo samo pazi ovaj kako voziš, ovdje kruži policija, jutro su zaustavili Veljka. A veha, Veljka zaustavljaju stalno kad ne zna da vozi. Naplatili mi kaznu za brdu vozi. Pa eto. Pa da, ja ne mogu svojim čudom brzo ni da vozim, bog to sporo, havarija. Pa
ne kao zaustavljaju zatamljene kola. Ma jeli, ništa, ostat ćemo ovdje, ugasit ću motor, eventualno možemo da odemo na brzinu do kazina, jeste vi izvrteli ono? Jesam. Ja ne. A ja mislim da i ne mogu još. Ja nisam, mogli bismo to na brzinu dok nam ono pošalje ovo da ne stojimo ovdje. Može. Kao što sam rekao, ako vi hoćete ovako da budete u klipu i to, znači obavezno dođite na server, iskoristite promo kod Đura i da cepamo lagano, jel? Dobro, solidno ide ova glasica. Evo, poslao mi je SMS, tako da idemo prvo vamo da izvrtim to, možda dobijem nekih 500.000 eura i onda da odemo lagano kod njega. 45.000, oj to je dosta je. Ja sam pre neko. Brale mi. Kaže mi idemo brzo druže, ovaj proleteo ko Sonic je. Pa da. Ja sam pre neki dan skoro dobio auto, srce mi stalo. Pa dobro, ali mi ne idemo brzo ono. Ne idemo. To jebem ti kišu, sad baš krenula kiša. A zaustavljaju i kad pređeš preko pune linije i na takve gluposti isto zaustavljaju. Pa meni su pisali kaznu već par puta. To pazi. Za ono kad idem 250 napišem mi kaznu 3000, kad pređem preko pune linije napišem kaznu, gdje je to ludno? Tako nešto. Da nisam ugasio motor, ajmo unutra, valjda će prestane ova kiša. Ajde vidimo šta ćemo da dobijemo. Davaj auto! Je li ko ikad dobio ovaj auto? Ne. Niko nikad? Ne verujem. Prošli put sam dobio glupi Dux, šta ću mi Dux? Ja sam jutro dobio. To baš kakav. Op, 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 op! Dobro, 10.000, nije loše je. Pas kakav. Dobro je. Sad si opasan. Evo, stigla nam je neka poruka. Gle. Kaže, uči, lokacija... Gle, možda će biti auto, vidi. Dobro, još jednu šansu. Kaže, lokacija rent 1722. Aha, to je ono renta kara, a? Da, ajde, ne da nađem. Kod onog čovjeka. Ajde, stavi GPS. Opa, BS coin si, a? Šta si dobio? 178, BSC. Pa dobro, nije loš. Ajmo, u kakvi ste mi svi spicnuti je. Mora. Ajmo. To što je kišurina ova, brate mili, baš krenula da pada. Pa dobro, ko je šiš? Onda ne proklizu. A? Još ću morat prati kola. Joj, jel to tamo negde u Sandy Shortsu? Nije, tu je uz put. Aha. Sad ćemo da vidimo ljudi gdje se to nalazi i onda kupujemo to i onda ćemo da probamo da to isto prodamo. Pa ćemo da vidimo. Znači, vidjet ćemo oko cene, ali ako se ne varam to je oko 1600, 1500 možemo da izvučemo po paketu. A mi možemo da ga prodamo za 3000, tako da malte nećemo biti duplo u profitu, jel? Mi izvanimo oružje, imamo za svaki slučaj. Nemoj, evo bi on sam da bude. Op, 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 op. Ej, jebem mu, leda mu, jebem. A šta uradi? Čoveče, pa kad proklizavamo od ove vode, mrtve. Nije strašno. A, sredim ja to u radioni. Jebem mu, Miša, kako sam, reci. Kasnije, sad kad pokupimo to i kad budemo razvozili, pa kad to obavimo sve, ako budemo mogli malo da pričamo o onim vilama i to, da pokupujemo to u okolini. Vidjet ćemo, ako ima koja slobodna. Nema ga ovdje. Uje, što je ovo sunce ti poljubim. Helikopter, pa. Sad ću ja da ga pozovem. Jesi 17 stavio? Evo, napisao sam mu da smo na lokaciji. Evo, dobio sam SMS. Ostanite vi u kolima. Jel ima ko ono za popravljanje da ga popravim sad? Dobro. Jel on to helišem dolazi? Jedno ga neki heliš tamo. Viš tamo desno? Gle. Ovo je Fibot, ovo su Fibot. Jao. Ej, ajde idem ja sa tobom u auto da se sakrimo negdje, Fib je prošao sa helišem. Čekajte me tu, momci! Sad su prošli, jebate, sa helikopterom. Moguće se da brane, kad je pao onaj helikopter, brate, sigurno si čuo kako se sad... Jesam, ja mislio to ti nešto napravio, čoveče. Pa da sam toliko opasan baš. Stani negdje, brate, da ne može heliš da nas vidi. Nisi trebao ošte da ideš odande, imali smo tamo iza, mogli smo se sakrimo. Ajde tu, idi ispod ovog drveta. Kako? E, slušaj, koliko sam ja čuo, ti prodaješ ove pakete marihuane, ili tako? Jeste. One od po 20 grama, ili? Da. E, slušaj, ja sam zainteresovan za kupnju 100 komada odmah. Znači, od jednom 100 komada. Znači, ti bi okruglo 2000 grama da uzmiš. Tako je, znači 2 kile, jebi ga, mi ne radimo na malo, samo na veliko. E, sada ja tražim nekoga, razumiješ, ko bi to mogao stalno da mi prodaje. Dobro.
pa vidi ovako, pošto ti je roba koja mene je najkvalitetnija, možeš da proveriš, znači, kvalitet je na nivou, trenutna cena ti je kod mene po paketiću... Koliko? Sve ovako ukupno, da ne duži bi ti zašlo oko 160.000, ali eto, pošto se znamo i pošto ti verujem da nećeš da me druka samo dalje, mogu za 150.000 ti dam sve. Može, brate, može, izdik. To meni odgovara, može. Ništa, super, ajde, sad ću da ti dam pare. Trebalo bi da imaš kod tebe mesta po džepovima da strpaš sve to. Mislim da imam. Dobro, ide. Koliko to zauzima? Pa vidiš, jedan paketić ti zauzima onako... A hoćeš da staviš u gepek pa da pokupim ili... Pa ajde, stvarno, može i tako. Ajde, da možda je lakše. Ma da. Nisam siguran da li ima mjesta. Ništa, ajde, ajde ovdje, ajde. Joj, pa to ovako po 20 ide. Znači koliko je to, 10 komada. Aj, ja. Da ćemo mi imati ljudi mjesta za ovo? To je sada pitanje, 10 komada je 200 grama. Pa brate, pitanje je da li ćemo mi imati mjesta za ovo? Nadam se, ali teško. Pazite vi koliko toga ima, jo, brat, baš mnogo. Nadam se da će to stati, ali čisto sumnjom. Mislim da nema šanse sve da nam stane. Nema, znači nema šanse, brat. Pogledaj ti koliko toga ima. Ej, čekaj, nemoj više bacati. Neće mi stati. Morat ćemo i ovim mojima da podelimo, znaš? A bi, ali imaš mjesta, ti puni džepovi. Sad ću da napunim i onda ti ovo ostalo preuzmi pa ćemo dati ovim mojima, znaš? Stane mi još 3 komada. I koliko još ima? Pa boga mi ima, sad ću ti kažem. 100, 200, 300, 400, 500. I nešto kesnice ima, po 20 grama. 100, 200, 300, 400, 500, 600. Dobro, ajmo tamo onda. Čovječe, nisam znao do toga toliko ima. Pa, od mene samo na veliko se i prodaje, brate, tako da... Pa dobro, nama je ovo prvi put da radimo ovo, znaš. Pošto znaš da smo radili ono sa automobilima i to. Mislim i dalje to radimo, ali hoćemo malo da proširimo horizonte. Ako me razumeš. Razumem, jel vredi da se radi legalno? A, radimo sve. Momci, molim. Morat ćete i vi malo da ponesete, ne može mi sve da stane. Važi, baci. Baci sve Veljku, bret. Veljko neko pokupi. Pa ćemo mi to poslije ubaciti u naše skladište. Vas dvojica možete u kolo da uđete, sad ćemo mi. Zapravo ući ću i ja, pa te čekamo Veljko. Azbola, ajde sad čekat ću onda da završite. Moram nešto popričati s tom. Se nisu vraćali oni fibovci? Nisu. Čoveč, ovi materijali, znači... Onaj naš tamo LS custom radi ko nenormalan. Malo pre kupio materijale je već otišlo pola. Je li to to? Svih 2000 je vaša sad. Koliko ti imaš kod sebe Veljko? Kod mene bi trebalo oko 1000 dima. Znači kod tebe bi trebalo oko 1000. 65. Gledaj, znači 5 komada ti je 100 grama. Tako računaj. Ajde, moramo brzo bre, stojimo ovdje. Još vi u tim bijelim modelima vidi nas sa kilometra. Rekao sam da uđete u auto. 820, a dobro, to bi trebalo da bude to, da. Nemate brige, momci, ja sam siguran ako nešto bude falilo, slobodno me zove, znači sva u mom trošku ćemo da reći. Važi, Hazbula, bilo mi je drago, ako nam opet bude trebalo, ako budeš imao, čućemo se. Ništa, ajde, idemo mi našim putem, čujemo se, bilo mi je drago. Ajde, ulazi, bre. Idemo do naše vile. Ali probaj nekim letnim putem, ili tako nešto, baš da ne ideš kroz centar grada. Pa kuda, brate mili? Ajde, stavio sam da idemo kroz Vinewood. Da ne idemo baš, što ti kažeš, kroz centar grada. Mislim da ne bi bilo baš pametno. Kakav je ono dinosaurus, ovo prvi put vidim, bre. Šta je to? Neka, skulptura. Vjerojatno reklama za neki restoran. Pa pretpostavljam da. Ono je, šta je ono bilo? Pošta. Znači, trebali bi 1000 da imamo, sad ćemo da vidimo kad ubacimo, vam. Koliko treba da ima? Znači, 2000. 2 kile. Platio sam mu 150.000. Tako da isto kao ono što svi ti treba da složiš. Samo što vas je lik zajebo. Ništa, ovako možemo više puta ako on bude imao na stanju. Jer ovo nije malo. Tako da ljudi, od ovih 150.000 ćemo napraviti 300.000. Znači, bit ćemo 150.000 čistog profita. Samo jel te, moramo da se pazimo da nas ne uvati murija i svašta nešto. To vam je tako. A u budućnosti možemo i sa više da radimo, tipa sa 5 kila odmah. Ajde. Si namestio? A ovu da ne ide, Murija, a? Ovdje, ako prođe helikopter, ali otkud znaju da ti ne ideš kući. Idemo ljudi, znači, kroz neke... Kako vozi me, Kišumacher. I omašim skretanje, bravo. Znači, ljudi moji, moramo da idemo kroz ove ulišice.
Ne smijemo da idemo kroz centar grada da nas nauvati Murija. Sve vam to ide uz ovaj posao, ne možete da radite, da se zezete. Morate da budete pažljivi. Ovdje negdje sam ja imao onu prvu kuću, to jest ne prvu, drugu, onu vilu. Ima ovdje baš dosta ovih vila. Ja i Vilja smo planirali, ima preko puta tvoje dve vile. 250.000 dolara pa da to te dve kupimo. Ima na aukciji, jeli? Pa, nema na aukciji. Nego? Nema nijedna na aukciji. Preko puta naše vile, a? Pa, jedna pored druge, dve kuće preko puta vile. To je luksuzna kuća ili vila, šta je? To je luksuzna kuća. I koliko stane unutra vozila? 5. 5 u garažu i 6. Dobro, može. Ako da može tu dosta. Idemo da samo ostavimo auto unutra. Da. To je to, mam, sjajmo unutra. I šta, ajde da ostavimo? Da vidimo. Ostavi... Ostavi se. 1000. Ostavio sam 1000, ne znam koliko mi još ostalo, moram da vidim. 180, ja bih rekao. Ostalo je 1800, imao 1830. Evo, mislim da sam sve ostavio. Da, znači 2000, znači 2 kile. A nije hasbulaj bre, doktor. Znači, ljudi, imat ćemo posao ovih dana. I bit će parica, trebali bi 300.000 da zaradimo od toga. Sve pare ćemo ostaviti u firmu i onda ćemo da podelimo svima koje je radio. Ko nije, nema. Imam spisak, ja sve zapisujem, znači kad ti nisi u gradu, oni meni javljaju kogod da... Pošaljite mi te kuće što su pored, jel to likovi neki prodaju ili? Da. Znači te pored kuće, za 250.000. Tu su bukvalno preko puta. Sad ne znam koliko oni traže. Pa to je sad druga stvar. Max 500.000 mogu da dam. I to možemo jednu da uzemo, ne vjerujem da mogu dve vrati. Da. Ja sam mislio da im dam 350. Rekao sam maksimum 500 zato što nam je jako dobro što nam je tu lokacija, jel? Da. Ostavim malo ove Coca-Cola ovdje. Da ne bude par komade i kod mene. I onda ostavim pušku dole. Ajto, vidjeli ste ljudi, prošlo je sve kako treba, nije bilo problema. To mi je jako drago. I ako nosim ovako... Bome, dosta parica ćemo moći da zaradimo onako poprilično, da kažemo brzo, tako da to je super. A što se tiče organizacije, vidite sami kako ide, veoma, veoma lepo. Širimo se, sve više, više para ćemo zarađivati i kupovati nove kuće i to sve za naše radnike. Ništa, momcovi. Idem ja da odmorim, idem da legnem malo. Prebacili smo to u skladište, kada budete htjeli vi to prodajte. Ali ja ne mogu, mene znaje Murija i to. Moću vam pomognem oko distribuciju i to, ali ovo ne mogu, odmah će me uvetiti. Baži. Ajde, čujemo se. Idemo ljudi da legnemo. Ljudevi moji, evo legli smo, odmaramo se. Idemo da spavamo. Tako da, vidimo se u sljedećem klipu ljudi. Ćao!